Otvaram prvu sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, kojom predsedavam u skladu sa članom 25 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine. Konstatujem da su ispunjeni uslovi potrebni za rad i odlučivanje, pa predlažem da pređemo na rad po tačkama utvrđenog dnevnog reda i saziva u skladu sa članom 25 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine. U dnevnom redu imamo prvo izbor predsednika Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, drugo izbor zamenika predsednika Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, izbor predsednika odbora. Ako ne zamerite, učinio bi predlog za predsednika odbora, predložio bi Petra Petrovića, narodnog poslanika, u ovom sazivu, i ranije je bio takođe na istoj funkciji, ali naravno, izvolite pa učinite vi neki predlog, ako imate. Identičan je predlog kao vaš. Identičan predlog, gospodin Martinović se izjasnio da bi isto to predložio. Da li ima još predloga? Vjerica Radeta, gospođi. Nemamo predlog, naravno, jer jasno je da skupštinska većina odlučuje o tome ko će biti predložen za predsednika i zamenika predsednika bilo kog odbora, ali principijelno, kao što smo i na prethodna dva odbora izneli stav Srpske radikalne stranke, naše poslaničke grupe, mislimo da nije dobro što se ono što je započeto kao konsultacije za ovu sednicu, što se to nije, s tim nije išlo do kraja. Zapravo, mi smo se dogovarali i postignut je dogovor o tome koliko koja poslanička grupa treba da ima članova odbora i zamenika, članova bilo kog odbora, odnosno svih odbora, ali nije bilo reči na tim konsultacijama o tome koji odbori bi trebalo da pripadnu, odnosno mesta predsednika odbora koje bi trebali da pripadnu kojoj političkoj stranci, odnosno poslaničkoj grupi. Mi mislimo da to nije dobra parlamentarna praksa i iz tog razloga, kao i za ova dva prethodna, na ova dva prethodna odbora, ni sada nećemo glasati, dakle ne radi se o tome da li smo za ili protiv konkretnog predloga, ali jednostavno, principijelno smatramo da je ovaj posao konsultacija trebalo dovesti do kraja. Nije sporno da ono što je stav skupštinske većine logično će da prođe, ali ako kažemo da je nešto stvar dogovora, onda ne treba da se igramo, nego da treba da to zaista se formalizuje kao dogovor. Eto, to je naša principijelna primedba i odnosit će se i na zamenika, kogo daje. Zahvaljujem. Ova diskusija ušla u zapisnik. Da li se još neko javlja za reč? Da li ima još predloga? Izvolite. Nemam predlog, ali takođe bih hteo da kažem nešto u vezi ovog izbora. Dakle, iz grupe Dosta je bilo, takođe smatramo da nije dobro da ne postoji dogovor oko toga ko će se birati na koje mesto. To se desilo i u slučaju prethodna dva odbora, tako da hoću samo da obavestim da i u ovom slučaju mi ćemo biti uzdržani prilikom izbora i predsednika i potpredsednika ovog odbora. Hvala. Zahvaljujem. Dalje, ko se javlja za reč? Nema. Novih predloga nema. Ako nema, molim vas, stavljam na glasanje predlog za predsednika odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, a to je Petar Petrović, narodni poslanik. Ko je za? Molim vas, izbrojite. 13.
13 je za, ko je protiv? Nema uzdržanih? Jedan i nije glasalo dva poslanika. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio predlog da za predsednika odbora bude izabran gospodin Petar Petrović, narodni poslanik. Ja mu u svoje ime i u vaše ime čestitam, želim uspešan rad u radu ovog odbora i molim predsednika odbora da preuzme predsedavanje sednicom. Izvolite. Hvala predsedavajući. Dozvolite mi na početku da se zahvalim svim članovima odbora koji su glasali za mene da predsedavam u narednom sazivu Narodne skupštine ovim odborom. Takođe zahvaljujem i onim poslanicima koji su principijelno zastupali stavove svojih poslaničkih grupa i nisu se izjašnjavali ni za i protiv, i to je njihovo pravo i to treba poštovati i ceniti. Mi da nastavimo dalje sa radom, ja samo mogu da vam obećam da ću se truditi da kao i u prošlom sazivu kad sam predsedavao ovim odborom da radimo efikasno i da budemo na dobrobit i Skupštine i svih građana koji su nam dali poverenje da budemo narodni poslanici. Mi sada prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, to je izbor zamenika predsednika odbora. Ja ću da iskoristim pravo kao predsednik da za zamenika predsednika odbora predložim kandidata iz reda najveće poslaničke grupe, diplomiranog pravnika, advokata, gospođu Biljanu Pilju, Pantić Pilja. Ima li drugi predloga? Ako nema, molim da se izjasnimo ko je za to da gospođa Biljana Pantić Pilja bude zamenik predsednika odbora za pravosuđe i državnu upravu. Ko je za? Trine za. Ko je protiv? Nema uzdržanih. Jedan. Konstatujem da je većinom glasova gospođa Biljana Pantić Pilja izabrana za zamenika predsednika odbora. Ja joj čestitim i nadam se da će mu dobro sarađivati u narednom periodu. Ovo mi je ova prva sednica konstitutivno završena. Zahvaljujem na prisustvu i nastavljaćemo sa radom. Hvala.